Dalibor Jeftić je sad u Beogradu kazao da je bilo pokušaja da to rešite razgovorom, mislim oni sa vama. Pa najblaže je rečeno, Dalibor Jeftić laže i on ne bi ništa trebao da govori u moje ime, pošto on mene ne poznaje. Nije u vaše ime, rekao je da je bilo pokušaja da se dogovorite. Znači da, je taj pokušaj propao i da je krenuo ovih budem. Ja vam kažem da je to obična laž, jer tog pokušaja nije ni bilo.